Darko, vama, vašim gostima. Hvala. Ja neću da izuzmem nikoga. Vidim da je emisija krenula u tom tempu da pozdravljamo ovoga, onoga, ja ih pozdravljam sve. Hvala vam na tome. I pozdravljam moju Dalilu koju se vi napadaju večeras. Dalila, drži se. Dobro večer, gospođo. Ti si jaka žena. Hvala ti, care, što si je razveo. Jer ona je pobegla od jednog zla. Stari, ne, ti si bio zlo. A ona je pobegla od ljige. Ti si temperamentan. Ma jebo me dan, kad sam je upoznao, gospođo, što moram sjediti to gdje s njome misli, nego se potresan od tih bezobrazluka. Ne volim te bezobrazne, kvarne ljude, pogotovo kad nisam... Izvolite, gospođo, slušamo vas. On je meni smešan i drag. On je onako žustar i bude bučen i vatan na galamu. A ne volim tu kvarnost, gospođo. Ne, stvarno već u pretjeranim mjerama je kvarna i podla i tako ono. To stvarno je više nemoguće s nekim pojedinim. Ne samo ona, nego mnogi reality igrači toliko su kvarni i podli i tako tim prozivanjima, provociranjima ljudi i ovo je ono to što rade. Daj ljudi, ajde, toliko nesretni ljudi da im zlo će ih pojest. Ne, ja ne mislim nikome, stvarno ne mislim nikome zlo. Ja izvinite što vas, onda se ja iznerviram i onda počnem i psovat, kaže nešto ružno, kad se mi bude žao, koga god uvrijedim, jel treba, eto i non stop i Anđela mi tu kaže isto, opusti se, smiri se i ljudi isto, ne mogu, nije mi dan i onda tako kad su ljudi takvi, joj, mrzim to. Nisam ja tebe nazvala zlom u nekom negativnom kontekstu. Ne kažem za vas, nego za tu. Nego ti si onako bučan, vataš na galamu, takav si, jednostavno takav si. Ja jedva čekam samo da ova emisija završi, gospođo, da idem da pojedem nešto. Vjerujte mi da spam i da od sutra nastavim svoj život u svom nekom tonu. Ali hvala ti što da si unikla, što si Dalili pokvario brak, jer je ona živjela u velikoj zavludi sa tim ljigavcem do nje što sedi. Dalila, da ti kažem, ti si za mene pobednik. To što te ljudi ne vole, pokazuje tvoje drugo mesto. Eto, ko te nije voleo, nije glasao za tebe, zato si drugo mesto. Svi ti koji se javljaju i pljuju po tebi, veruj mi da nisu poslani jedan jedini glas ni svom favoritu. Ali sada imaju vremena da čekaju na liniji da bi tebe dobili, ušli u emisiju, da bi te pljuvali. Želim ti puno sreće. Hvala. Mnogo, mnogo zdravlja. Tvoje mami želim srećan rođendan. Hvala vam puno. Čestitam i tvoj rođendan koji je bio dan pre mog. Morat ćemo ovdje nakratko da pauziramo. Idemo na reklame, ostanite na vezi. Ostanite.